Risonja, to je dobro. Da vidimo dobro. Risonja, napada. Risonja. Bravo Ante. Dugo godina poznajem Andu. Sigurno. Uvijek vesel, onak nesmijan. Evo borbe, evo sudara, ljudi. I kad je gubio, bio je nasmijan i vesel. Je tako, Ante moj? Tako i prijatelje. A da vidimo sada, da li Brizan ili Risonja? Evo vas, ne ljudi poslati, stvarno nema. Brizan. Ante Šašom, Risonja. To moj... Ovoliko očiju ni kralja rađu ne gleda. Koliko ovo borbu ovu. Čekajte, čekajte ljudi, doli se... Borba se sa umirila. Krenila, krenila, krenila. Ok, su nam glavili, to da ste izpustili. E dobra nego najbolja. Kad je dobra borba ona najbolja. Moje borba je pucaju rogovi kao gromovi. Da, da. Ni Bruce Lee nije ovo činio svoje vrije. A jebote, prosi na to. Oba dobra. Oba dobra. Oba dobra. Jesmo vrnuo glavu sad. Ti si Brišo, kućo stara. Ne gledaj. Pijano, kuta. Puši ga Brizo! Puši ga Brizo! Oba dobra! Hajde ime jače, daj mu kuraže bogati, hajde! O to! Puši ga Brizo! Brizana, našega kralja! Hajde ime jače! Puši ga Brizo! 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 Malo šašani lijevo, malo šašani. Na mladoženju sam mora ljudi s njimi. Puši ga Brizo! Kartiću pozdrav, Kartiću. Šareviću pozdrav. Brizo, ne. Puntiću pozdrav. Drmoj Brizo! Kartiću pozdrav. Vidite ljudi ovi zahvat, ajme. Brizan! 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 Brizan!
Šašane, pozdrav Šašana i Antoni.